su me ljudi, ja sam Ivan i danas sam sa svojim specijalnim prijateljem i gostom. Da, igramo Brawl Stars. Želimo doći do njegovog mega boksa. Idemo. Otvarati mega boks. Što očekivaš? Očekivaš nešto dobro? Očekivaš jednog miti brawlera novog? Nula, spona sam se. Ja ću se tu kempat. And kemper, I'm the real one. Run. No. Watch out! Izbacio sam se ultu, izbacio sam se iz emzove ove. Pa tik tak ima 11, tik ima 11, tik ima 11. I ovaj tu ima 11. Liza, ne dođu na buš. Čut, bježi Ivan. Bježi, ne, gubi kamen. Showdown! Ok, mrtvi smo, ali GG. Ne! O, ti tako ovaj glaca će nas prati sve dok te ne iz... Udarila je bossa. Aj, mreći da to nije sreće. Ako mi neko reći da to nije sreća, ja ću da... Znaš koliko sam im skinula sada? Ja sam im skinuo pol HP-a. Ovdje ćemo ovako će sve dok se ne skopi mapa skroz. GG. Je zdobio. Da ti još malo fali. To je brzo. To ako budemo dva puta drugi i još jedan put treći iskupio sveće. Ili ako budemo dva puta prvi. Da, ili dva puta drugi i jedan put treći. Da, se tu kempaj. I onda na kraju kad budemo imali 3, 4. Onda ja svidimo. Nega. Inače, ovo je Roko prvi video da će biti uopće na YouTube-u. Meni je smiješno što se on uopće ne stidi. Je to skroz normalno? Pa ćemo onda pozvati Petra da snima s nama nekad. Bjež. Da je stavak tu umjesto. Showdown.
dobro, vi ste najbolji neprijatelji ikad. Dobro, crkao sam. Da, te jedan put prvi. Ne, ima brawl. Dakle, ne, svi su mati dobro, sam ortisa. Please, da dobijemo nešto dobro. Znači, ja ću biti golman, ili ti budi golman, ko će biti golman? Jel nam ne treba? Okej, okay. Jo, mrtvi smo. Uvijek mrtvi smo, nismo trebali ovo odigrati. Ali mene je izvukalo pa sam bio bo, pa mi bočio. Ne, Dora, Roko, spasio si nas. Čekaj, nek mi seće ulti sad. Jesam, jednog. Rogan. Niko neće pobjediti ovo. Ovo to je ludo. Yes! Spasio sam. Frank, glupi. Da, Frank je. To je fake Frank. A ne mogu ovaj tim, ovo tu su cheateri 100%, je vidio. Vidio, oni se prebrzo kretili, nije ovo ne. Vidio izbit kak je brz. What? Karlo, ide Karlo, šut ništa. Ne, nećeš Frank, nećeš to. Ja sam štitit. Jesi vidio to? Kako sam te spasio? Zeznuo sam ga. Ivka. Bro, čak ja se zovem Karla. Jednako mi smo dobri. Ja se moram healat i dobit ultu, jel možda nas opet tak spasim. Ne, ovaj tu će nas nešto. Dva, jedan, overtime. Sve se srušilo, svi zidovi su mrtvi. Ali ostalo sve na nama. 50 minuta, 50 sekundi imamo. Yes, yes, yes. Ne, imao sam 400 HP-a. Ajde, štiti, štiti. Ne može, ne. Prošlo mu. A igrat ćemo showdown, bolje nam je. Bolje nam ide showdown. Gdje su token doublera? Sad imam još više. Sad imam oko 700 token doublera. Da. Yes! Dobro, znaš taktiku. 3 boksa, 4. Idem ja. Yes. Imamo 4 boksa. To je 4 paltuba. Napadio odmah pušta, pa ja ću se. Kjafaka, to.
Gličamo, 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 tu! Imamo pet, mogu da biti, mogu da se prvi. Ne. Šta ti znaš? Možda i budemo zapravo. E, imamo malo više sad. Sedam. Kempis, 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 kempis. Bolje. Imam 9000 HP-a. Znaš ako vinamo da nećemo dobiti, da nećeš ima dovoljno? Ja sad ovi imaju 12, 13, rekao. 15, 16. Daj me sam džin pro... Nisi džin? Ja sam nitko i ništa, u redu je što se dogovorili, please! Mrtav sam. Mrtav sam, zgujao jak me, jako me. Ja imam 168 HP-a! Ne, ja sam mrtav. Ja sam mogu jedno ovo. Ništa. Drugi smo. Ništa. Drugi smo, nema veze. Dobro, 13. mi je rank. Evo primam je 13. Ja imam samo 112. Koliko? 4. Da, mislim, nećemo se baš kempati skroz. Ok, onda ću nam ja malo skupit. Može? Nemoj ti. Duže, ti skempaj sam. To je tvoja posao. Ova Anita je low. Ne, ja sam mrtav. Ne, bitno da ne znaš da si ti tamo. Ne. Ne, ne, ne. Obrate, mučim se. Dobro, imam ultu. Dobro. Želi, tu je poko umro, poko, skoro umro. Ne, bježi, natrag u buš. Video traje već 13 minuta. Neko te razotkrio. Neko je cheater. Ne mogu ja tu, ono, napadaju mi tu, treći smo, tri, treći smo, dobro je. Gdje ću sad? Tu, mogu se tu skempat, to, ja se tu kempam malo, sve do šoldana, to jest do, da. Gdje se spuno? Šoldan to! Mega box. Neka crknemo baš nas briga. Ne. Sedam trofeja. Priči šta si dobio, šta ćeš dobit. Reci ako bude 6 itema. Da ste uživali, ako jeste slobno ostavite like i bok.